Šta je napona, šta potrošač? Kako izgleda zatvoren strujni krug i kako radi sijalica? Ove pojmove učenicima osnovne škole Jefimija praktično je objasnio Slobodan Arsenijević. Iako u penziji, rado je pristao da se sa njima druži na jednom času. Evo vidite, znači to su dva provodnika koja izlaze iz instrumenta i kad ga stavimo na opseg sa zuljalicom, kad ih spojimo, on će nam dati zvučni signal i mi ćemo čuti da on zvoni. Evo slušajte. Jel čujete? Da. Učenici drugog razreda pažljivo su slušali, postavljali pitanja i asistirali. Ajde ti sad stavi tu pa je seci. Čekaj. Aj sad. Stisni jako. Još? Šta se desi? Zvuk je prestao, znači mi smo presekli i ovaj provodnik i nije više u spoju. A najvažnije je naravno da su ponešto i zapamtili. Zapamtila sam da ako na onom prekidaču spustimo kontakt, da će se upaliti lampa. Šta si zapamtio? Da elektricitet ne može uticati na zdravlje ili na srce. Koliko treba da dođe napon struje da bi se sijalica upalila? Koliki je to napon? 220 volt. U principu treba se spustiti na njihov nivo, razumete, i biti strpljiv, jednostavno i praktično deci pokazati, onda će one jako ukapirati i verovatno će neki od njih ići kod nas u budu elektrotehničko da završi, da bude pravi električar. Već u drugom razredu osnovne škole učenici bi trebalo da savladaju strujno kolo, naelektrisanje, električnu struju i bezbednost dece u rukovanju sa uređajima. Za njih nimalo lako gradivo. Da, veoma je teško i zato smo mi pozvali našeg prijatelja, deku Slobu, koji se rado odazvao. Inače, naša škola ima veoma dobru saradnju sa roditeljima i uvek kad je potrebno, oni se odazivaju i znači, roditelji raznih zanimanja, raznih profila dolaze da nam pomognu. I tako je Slobodan težak nastavni program pretvorio u igru, uz napomenu da sve što su videli i savladali ne smeju sami raditi kod kuće.